Čoveče. Da. Koliko je prošlo kako se ja i ti nismo videli, a? Ima mnogo. Šta radiš? Mislim, snimaš filmove. Pa, da, pomalo. A ti? Popravljaš li švajcarske zubiće? Ma da. Mislim, posle 3 godine raznoraznih poslova ovde po Bazelu, evo, konačno sam dobio priliku da budem i zubar. O, pa čestitam, čestitam. Znaš li da sam ove godine na konkursu dobila novac za dokumentarac? Opa, najzad. Snimeću nekoliko naših mladih koji žive u inostranstvu, a sada planiraju da se vrate. Stvarno? Znači ima i takvih, a? Da, ima. A film će se zvati Vraćaš li se? Što se mene tiče, ja ne planiram da se vraćam. A stvarno nikad nisi razmišljao o tome da se vratiš? Ma ne, ma ti znaš zbog čega sam ja otišao. Užasavam se sivila, nereda, oronulih zgrada i propalih ulica. Ma sve sam to ostavio iza sebe. E vidi, snimila sam jedan film za tebe. Hoćeš da ga pogledaš? Stvarno? Mhm. Pa hoću, naravno. Strava. Dobro. Projekcija kreće. Ćao, Tićo. Kao što već dobro znaš, u mojim filmovima se sve jako brzo dešava, tako će biti i ovaj put, obećavam. Opština Savski Venac. Ovde si se pre 29 godina rodio i dobio jedinstveni matični broj građana. A onda si u policijskoj stanici Savski Venac dobio svoju prvu ličnu kartu i svoj pasoš, kojim si posle i otišao u Švajcarsku. Ovde se puno stvari promenilo od kad ti nisi tu. Ja bih volela da ti to pogledaš. Topčiderski park. Danas se ovde održavaju razne manifestacije. Enter muzički festival, dečije letnje igre, sajam sporta i mnoge druge stvari, ali ja ovaj park pamtim po tebi. Ovo je naša ulica, Karađorđeva. Živeo si u Sedmici, a ja u Devici. Bio si moja ljubav na prvi pogled, a ti me nisi ni primećivao. Ovde se puno uradilo, a i radit će se još. Uskoro će biti preuređeni Savski trg, a sledi i rekonstrukcija ulice Kneza Miloša. Fiskulturna sala naše osnovne škole Vojvoda Radomir Putnik. Pogledaj samo kako su je sredili, da je ne prepoznaš. Ta ovde si nekada bio glavna faca. Bar što se mene tiče. Vidi koga sam srela ovde. Čika Stole, ta domara. Čika Stole! Ej, dečko, samo još jednom pokušaj da dođeš u našu renoviranu školu. Još ti nisam zaboravio zvaljeni koš i 5 uništenih prozora. Jeste, Čika Stole, jeste. Zato je on i otišao u Švajcarsku gde ga niko ne zna. I pogodi gde se sada nalazimo. Ne čudi me ako ne možeš da prepoznaš. Ovde je do skoro bio samo travnjak, a danas ovde može da igra cela reprezentacija Savskog Venca. Novi klinci za nove pobede. Reka Sava izgleda potpuno isto kao i pre, ali se Sava mala poprilično promenila. Šta misliš? Sa mnom je neko kome takođe mnogo nedostaješ. Ta-da! Ćao, Bato! Samo sam htjela da te pozdravim i da se pohvalim da smo tvojeg sestrića Zlatka napokon skinuli sa video igrica i upisali u besplatnu školu fudbala u Majdanu. Pogledaj ga samo kako je napredovao. Zdravstvi, how are you, auf Wiedersehen. Opa! A krenuo je u besplatnu školu stranih jezika. Renovirana Resavska ulica. A nećeš verovati kod koga te sada vodi. Zdravo, Tićo. Pozdrav za najboljeg studenta naše generacije. Kada skokneš do Beograda, molim te, svrati do moje ordinacije. Treba i meni neko zube da popravi.
nalazimo se u kutku za seniore. Da li može jedna poruka za Piću? Može, ali kratka. Sine, nema potrebe više da kupujem skupe knjige. Opština nam je obezbedila biblioteku za seniore, a često nam organizuje besplatne izlete. Bili smo na Zlatiboru, Tari, Kosmaju, Avali. Za dva dana putujemo u Vrnjačku banju. Danas smo dobili vaučere za besplatno korišćenje bazena Tašmajdan. A više i ne samuje. A ti bi mogla da dođeš, imam nameru da sredim zube. Sada izvini, žurim, društvo me čeka. Sećaš se kuće kralja Petra? Svi je znaju po memorijalnoj sobi. A mi je pamtimo po svađi od pre 4 godine. Mislila sam da će naš raskid kraće trajati, ali nije. Bilo bi potpuno blesavo da u filmu za Tiću propustim naš čuveni Hyde Park. U naše vreme ovde nije bilo ni rasvete ni staza, ali nama to onda nije smetalo. Ovaj park sada ima sve. Samo ti nedostaješ. Dobar film. A ti, Tićo? Vraćaš li se?